rekao, ja još sve na kraju. Pa dobro, gdje ste? Pa trebalo bi svi da se prisjetimo kako je to bilo, to kad smo igrali lasti, šite, neke stvari. I on nekad djece bio. Simpatično. Je, pa da. Mi je ovdje u studiju, kad se vratimo kao one jezičke se brzo stoli. Da smo ne... Kako da ne? Ljudi, još jako malo vremena, par minuta, koji minut, dva, tri minuta ostalo do prvog preseka za večeras, pa možemo i da hvalimo nekog Miće, pa ćemo samo da blatimo. Pa vidi kako je lepo vreme. Nemoj da je hvalimo. Nema hvaljenja kod gospodina. Nemoj da je hvalimo. A dobro, ume Miće da pohvali kada neko stvarno... Kako bi pohvalio, stvarno? Ja. Sad u ovoj zadruzi, da. U momentu. 600 plasiranog bi pohvalio. Pa gledaj, ovaj... Svi su bili na neki način... Loši i dobri, tako da glupo sve izvajati. Pa dobro, ali ne u nekim momentima. Ali onaj ko mi je na neki način drag i treba srsti i prisao da to društvo sam se ja družio, to svi ljudi koji zbiru oko mene. Da. Pa dobro, to je lepo, da. No, ja sad da popalim Mikić, da popalim Ivana, ja nisam neko ko je tu bio sam. Da. Mislim, pričat ćemo i ovim drugim stvarima. I jedan period, Janu, se spatio da su me par puta skubalo ovaj povrće, tako i sa skubalim. Par puta? Pa dobro. Šta ti je, što lažeš večeras toliko? Pa par puta. Pa par je iz 20, 18, 16, 12. Par hiljada. Pa sad bih je lažeš. Pa par može, pa par je dva. Par može da bude i dva. Prešlo na par, a ne na... Par može da bude i dva, ne pokaže društvo. Par je dva u stvari. I 4, 8, 16, 20. Koliko je to bilo posleženo? A nekdo kod slika, Mariša. To je već nepar. Komentarišite to kada... Čak rana se dešavalo kada je reč o ovim nekim ljubavima, simpatijama, tako da kažem, u zadruzi. I onda, kako uglavnom, sada devojke sad u zadruzi, ali ajde, to je nekako ima... Pa kao, ne znam da napravim to, ne znam to, i onda Ana, pošto je vešta i za crnim stolom kad treba da priča, pa i u kuhinji... O svima za sebe, ne, o svima zna da priča to, pa kad tiče Ani, onda Ana čuči. I kada se pominjalo to što ti spremaš, i spremaš klopu i to umeš, pa Ana, ona, kuva, ona kao, nema... To je to baš bilo super što neko umeš. I meni je super, bolje da mi pričaju, a kuvaš, a u kuhinji si pereš i ostalo, nego da mi pričaju, ideš s jednog do drugog. S jednog na drugog. Evo ga dom! Da, jesi svaka ti časta dom. Da, naravno, treba se kompliment, meni to nije uopšte ništa ružno. Ne, ne, to je za pohvalu i svaka ti čast. Da, apsolutno. To bi trebalo svaka devojka time da može da se pohvali da ume. E, ljudi, prvi presek za...